Šta si mislila, ko troši više para? Amerikanci. Više nego ko? Srbi. Stvarno? A što si to mislila? Pa zato što naša komšinica kupuje svaki Boži dan. Non stop nešto. Ali na koga? Jel troše na druge ljude? Ne, na sebe. Sebe. A Srbi, na koga troše Srbi? Na drugim ljudima. Na druge ljude? I kako si to primetila? Kad nikad nisi bila u Srbiji? Pa zato što to ima Srbi, pa onda sam videla. Tu ima Srba i onda si videla? Da. A šta si videla? Oni non stop nešto donosi. Kome? Nama. Aha, kad dođu kod nas? Da. Naprimjer Kiš. On uvek slatko kupuje. Aha, tebi. Pa da. I svaki put kad nam dođu gosti, vi dobijete nešto. A kad ti dođu Amerikanci? Ništa. Da te pitam, Marija, šta se kupuje odraslima? Jel znaš? Odraslima se kupuje cveće, piće, možda neke bombone, žvake, Aha. A šta se deci kupuje? igračke, A šta Amerikanci? slatko. A šta Amerikanci kupe kad dođu kod tebe? Ništa. A ovi Srbi uvek nešto kupuju drugim. Ljudima? Da. Pa da, viš kako smo mi velikodušni ljudi. Volimo da kupujemo. Pa Amerikanci za sebe. Oni čak i nemaju tortu za svoj rođendan, imaju cupcake. Imaju kapke. Pa ne znam, mislim da nisu sebični, mislim da samo naviklu, tako žive jednostavno, to im je kultura. Naša komšinica uvek nešto kupuje. Tebi? Ne, Sebi? da. Šta, a tebi? Ništa. Šta? Hoćemo da je kažemo da počne tebi da kupuje nešto svaki dan. Da. Baš. Da troši para malo na mene, a ne na sebe. Pa mislim, stvarno nije u redu. Kako je ona to zamislila da troši samo na sebe pare? Bože sačuvaj. Jel da? Da, Bože sačuvaj. Strašno.